dobila sam veliku roze tortu. Kakva lepota. Ne, nemojte ni gledati. Neću vam ništa dati. Kako to, ali mi smo ti prijatelji. Pa šta, u ovom izazovu je svako sam za sebe. Jao, tortica je zaista predobra. Ekstra. Baš mi se sviđa. Marie, možeš sad ti otvoriti svoj sef? Ja opet imam nešto magično. Pitam se, kakav je ovo zlatni prah? I zašto miriše tako čudno? Jao, tako mi se spava. Oho, kakav je ovo prah? Aha, ovaj prah izaziva pospanost. I kako ćemo je sad probuditi? Izazov se ne može nastaviti bez nje. Ostao je jedan način. Uj, Alex, zašto si to uradio? Inače se ne bi probudila. Prah je magičan. Pa onda hvala. Slušaj, hajde da uspavamo ovu ciciju. Čak i znam kako da uradimo to. Svi vole da mirišu ruže. Točno, a mi ćemo da sipamo ovaj prah na nju. Ostaje samo da je poklonimo. To nije teško. O, kakva je to lepotica što jede tortu. Ovaj prelepi cvet je za tebe. O, Alex, hvala. Jo, tako mi se spava. Uspelo je, sad je torta